Strahovi, dame i gospodo. Strahovi. Mnogi ljudi imaju strahove. Neko se plaši visine, neko vode, neko pasa, neko se plaši nepoznatog. Ali ja se ne plašim ničega. Šalim se, naravno da se ja plašim. Ali ja se plašim horor filmova. Da. I ja sam zato danas rešio da pogledam Try not to get scared, ili ti po naški pokušaj da se ne uplašiš. Izazov. I iskreno da budem, ja ću sad da pričam sad, da se hvalim da sam nešto hrabar, ja sam iskreno pizda, iskreno, neću da lažem sad i sve, ali ja ovo, ako budem pogledao i bukvalno, ako se budem 10 puta samo uplašio, to je za mene odličan rezultat, tako da strah je nešto protiv čega mi ne u zagradi možemo da se borimo, ili ti ne u zagradi, pa nema veze. Tako da ja ću da dokažem da može da gledate strašne stvari i da se ne uplašite. God damn! Ja znam da je mnogo teško za mnoge ljude, ali ukoliko odgledate ovaj video do kraja i bacite like i subscribe, stići će vam ovakva stolica na vašu adresu. Da. Pa, ajde da krenemo ovaj video. Jump scare, znači ovo toliko mrzim, ali znači ovo je nemoguće. By the way, znači gledao sam samo jedan jedini horor u životu i usto sam se, doduše bio sam mali, ali to je trajne traume i posljedice ostavilo na moj jadni život. Tako da, samo da nastavimo. Ima 4 klipa, dobro, okej. Ne znam da li mislim, ja mislim da će sve gore sa slušalicama da bude, buraz, jer imam slušalice i onda će svi ti efekti da, znaš, znači ovo je... Toliko mrzim ovo da radim, buraz! Pogledao, ovo će samo će da iskoči nešto. Dobro, mislim, nema kažem, malo sam se cimnuo, ali opet, nije mi sve jedno. Okej, neki čovjek je otišao. Kako mrzim. Buraz. Zašto sam ovaka? Ja ne mogu verujem kako sam ja sisa u stvari. Ali ovo mi nekako izgleda bukvalno kao da je za decu, brate. Znate koliko se... Ne mogu kažem da se tresem, ali ne znam, nekako mi je neprijatno mnogo. Mnogo mi je nekako... Ne osjećam se lagodno, a moj je klip, mislim... Klovan. Ovo s klonovima sam uvijek mrzeo. By the way, kad sam bio mali nisam se plašio klonova, znam da uglavnom neka deca se kao plaši njih, ali ja sam bio ne znam, nisam bio, sad ispod kao, ja sam bio hrabar kad sam bio mali, tipa 5-6-7 godina, a sad sam kao najveća sisa i kukavica. Tako da, ne znam, znači, samo da ima način da nije neki... Fuck. Buraz. Nemojte. Ništa. Mislim, znam da je ovo nekome, ovo je nekome mnogo glupo, ali verujte mi, znači, meni je ovo, ja znam da kad se budem vraćao tipa iz zgrade, odakle, kad uđem u svoju zgradu, da neću mirno moći da prošatam kroz nju ako bude bio mrak, jel? Kapirate? Fuck, ne. Ne, ja ne mogu ovo da gledam, ne, sorry. Ovo u hodnicima, zajebi, buraz, nema šanse.
Nema jebene šanse da ovo pogledam. Vidio, ja ću susret od ruka, nasam, znači dobro je što nisam imao slušalice. Brate. Dobro, okej, pauk, ovo nije ništa spec, mislim. Opet pauci, brate. Samo da mi ne iskoči nešto drugo, a da nije pauk. Znači, to me jedino to cere. Ja, nemoj to da mi radiš, molim te. Pa iskreno ništa nije bilo. A mnogo mi je creepy što ovako ovi zvuci se nekako prekidaju, ne znam koliko ima još posle toga, to je najstrašnije. Da, ajde, prvo nego što ustarim, zapratite me na Instagramu, bit će ili ovde ili tu dole. Verovatno će staviti s ove strane, tako da zapratite me na Instagramu, I'm Void Savage, da, ne znam, samo me zapratite u suštini. Jedi bre! Vjerojatno je crko mikrofon sad ovog mog dranja, ali kako ovako glupa neka stvar može da me uplaši? Zašto? Fuck, ovo uopšte ne gotivim, ovo ne gotivim. Fuck. Znači, Buraz, molim te, nemoj samo da... Tako, kako mi se noga trese, brate? Ne, dobre, šta je brate dobro? Šta? Ovo je bučenje. Ja sam gola voda, ne znam za vas. Koliko bre još ima ovoga? Dobro ima, ajde još minut. Fuck, brate. Što? Aha, ima ono killer klauna koji je bio popularan u 2016. fazonu. Kako će da bude nešto s njim sada? Pazite šta vam kažem. Mislim, jel te ne treba da budete naučnik da biste pretpostavili tako nešto. Brate. Dobro, ali ovo je baš glupo bilo sada. Buraz, još koliko bre ima ovoga? Još 38 sekundi, sekunda je ko život jedan za mene. Bre, smrdljivi killer klauni, ubice, šta god. Brate, dokle? Da reci mi da je ovo posljednji, molim te. Dobre. Buraz. Majka mu stara. Ne, okej. To je bilo to, vidjeli ste kako sam ja pobedio svoj strah, jel te? Tako da u suštini samo sam se uznojio i skinuo nekoliko kalorija, tako da to je bilo to za ovaj klip, nadam se da vam se sviđa, ako jeste ostavite like, zapratite me na YouTubeu i na Instagramu, imate mu Instagram malo pre ste ga imali, evo zapratite me na YouTubeu, stisnite subscribe. Tako da, dobro ljudi, to je bilo to, volim vas puno, vaš brat Lazy i nemam pojma, pogledajte ostale videe i to je to, zop!